Udruženje za zaštitu životinja Banata Beta od svog postojanja brine o mnogim stvarima u našem gradu i šire kad su u pitanju životinje. Jedna od njih su i tek rođeni kučići i mačići, čiji vlasnici ih nesavesno osuđuju na smrt, otuđivanjem od majke i bacanjem na različite načine i strane. Upravo pored velike ljubavi, nege i brige, potrebno je puno hrane kako bi se nahranili bar dok ne porastu i nađu svog udomitelja. Food Point akcija je zapravo velika prolećna akcija prikupljanja hrane za životinje o kojima brine Beta. Pravimo znači zalihe tokom proleća da imamo. Održat će se sad u subotu 26. aprila, počeće u 10 časova i volonteri Beta će biti raspoređeni na tri lokacije u gradu gde će znači ljudi moći da donesu hranu da je ostave. To je centar ispred bivše robne kuće, zatim ispred Gomex totala na Ruži i na Velikoj pijaci. Jedino na Velikoj pijaci će volonteri stajati do 2 sata, a na druge dve tačke će stajati do 6 popodne, možda čak i malo duže ako bude lepo vreme, a verujem da će biti. S obzirom da Beta sada ima oko 10 odraslih pasa, 10 kučića i 11 mačića koji se hrane na cuculu, potrebne su nam sve vrste hrane zaista, znači i granule i za pse i za mačke i čvrsta i meka hrana. Što se tiče ovih mačića koji još uvek sisaju, ne trebaju nam sada više toliko jaja i mleko kao za kučiće koje smo imali do skoro, zato što ipak jedu manje, ali su nam neophodne pelene, jest da to nije hrana, ali eto kad smo zimu organizovali prvi Food Point, donosili su nam i to kao donaciju ljudi, tako da eto i sada bismo zamolili da kada već su rešili nešto da doniraju, da bi mogli i pelene za male mace koje sisaju da doniraju. Prošle godine u toku zime napravljena je prva Food Point akcija gde su sakupili značajnu hranu bez koje bolesne i male životinje koje su u njihovom privremenom smeštaju ne bi imale nikakvu šansu da prežive. Do sada smo već u protekla dva meseca našli 13 bačenih kučića na jednom mestu i 3 na drugom, 11 bačenih mačića, znači svi još uvek slepi s pupčanom vrpcom moraju da se othrane na cuclu, to je veoma zahtevno, veoma naporno, onda nam uvek trebaju hranitelji kako bismo ih rasporedili na više lokacija i s obzirom da je proleće tek počelo, mi stvarno očekujemo u narednom periodu da će toga biti nažalost još i da ćemo naći još dosta tako tih odbačenih beba životinja. Neverovatno je u kakvom stanju se pronalaze male bespomoćne životinje koje spasu upravo volonteri Bete. Naravno, i ovom udruženju je potrebna pomoć jer pored velike ljubavi, pažnje i negije nemaju finansijskih sredstava za hranu. Pozvali su sve ljude dobre volje da pomognu kako bi mogli da spasu što više odbačenih životinja i pružili im drugu šansu za život.